Sličan razgovor sam imala sa svojom ćerkom koja ima 10 godina kada sam pisala jedan rad o tome kako su se u Kanadi krajem 19. početkom 20. veka žene borele da dobiju glasačko pravo, odnosno aktivno i pasivno biračko pravo. Kada se naravno krenula istu silu te literatura, ona je mene pitala, jesi ti sad postala feministkinja? Iako, pa vidi mi, mama je da je postala feministkinja, to nije nikakva neizlečiva bolest, to je nešto što prosto nije negativna karakteristika, nego ti prosto pomaže da spoznaš neke određene stvari. Sa druge strane se negde ukazala, i to je recimo što se sada počinje polako opet govoriti o toj nekoj novoj viziji feminizma, taj ekofeminizam. Prepostavljam ste svakako i sa time upoznati. Znači, neki nekada taj ekofeminizam kao jednu klasičnu novu ekološku teoriju prosto doživljavaju da je feministička zato što vode žene, a zapravo nije. Prosto postoje neke druge, mnogo dublje stvari. Ja bih ovde više se bavila, naravno, onim nekim praktičkim aspektom svega toga, apropo položaja žene, apropo položaja svega. Samo ću vas negde, i naravno prosto ću vas negde zamoliti, rekoh, malo nas je, možete slobodno nas prekinuti, postaviti pitanja, komentarisati bilo šta. Prosto bih vas i upoznala, ako niste do sada čuli, u Republici Srbiji se trenutno sprovodi jedna velika kampanja koja se zove Pravo bravo za mame, koja je bazirana upravo na jednoj vrsti finansijske olakšice upravo za mame. Da ono što one dobijaju kao tu neku naknadu za vreme porodiljskog odsustva ili naknade za vreme odsustva radi nege deteta, da se to ne uplaćuje poslodavcu pa onda njima, što dolazi do naravno tog vremenskog kašnjenja, nego da to ide direktno njima. Ja sam to ovako krajnje plastično objasnila u dve rečenice, naravno problematika je mnogo veća i pozicionirali smo upravo sa pozicije žene. Sa pozicije žene, sa pozicije majke, sa pozicije trudnice, koja će najverovatnije, iako kao što ste vi rekli, danas kada posmatrate pravni položaj žena, pa mi smo sada prezaštićene, mi smo beli medvedi. Aha, verovatno. Verovatno jesmo negde beli medvedi, nisam baš sasvim sigurna. Definitivno se mnogo toga više dešava negde ispožito, definitivno postoji još više, još veća neka vrsta zastrašivanja, neke vrste psihičkog prosto zastrašivanja, gde jednostavno se ne progovara. Nije se ništa puno promenilo, apsolutno se slažem. Samo su se možda neki pojavni oblici određenih uloga i određenih situacija samo proširile. Kao kad kažemo danas nasilje, mogli smo da nabrojimo 5 oblika nasilja, danas ih ne možemo nabrojati na ne znam koliko prsti u ruke. Tako da se to sada prosto se samo raširilo, razgranalo se sve to, razgranalo su se nekako i uloge žena, razgranalo su se, možda sam se malo rogobatno izrazila, nisu to baš izazovi, gde to su prosto možda više definitivno uloge, jer žene su sada definitivno dobile pravo i obavezu da budu u skupštini, da budu nosioci javnih funkcija. Kao što rekao, započela sam svoje izlaganje sa tim kako su se žene u Kanadi, jednoj relativno demokratskoj sredini, čak i krajem 19. početkom 20. veka, kakva god da je bila, ne su morale žestoko da se bore za to. I setite se, u Švajcarskoj, koja slovi kao ovako i onakva država, znate kad je priznato pravo glasa žena? 1976. godine, 76. je li tako? A u Velikoj Britaniji su tek 20. godine prošlog veka dozvolili ženama pravo glasa. Znate zašto su im, prema naravno mojim izvorima, zašto su ženama do tada uskraćivali pravo glasa? Pa rezonovali su da će žene, kada izađu na biračka mesta, da se izjašnjavaju ne po kvalitetu programa tog kandidata, nego po tome koliko je on lep i mlad. Mislim, da li se to danas nešto promenilo? Pa baš i nije. Vi danas i kada vidite neku ženu da se aktivno bavi politikom, prvi komentar bilo koga jeste kako ona izgleda. Bez obzira neka ima i ovakve i onakve uspehe. Uvijek će se prvo, nažalost, gledati kako ona izgleda, tako da negde se neke stvari zaista nisu promenile.